Kompjutersko-betonski čovek, raspet između nad čoveka i sve čoveka. Godinama udaljen od ne čoveka. Socijalno neprihvatljiv, neshvatljiv, a materijalno nepotkupljiv. Heroj sobstvenog života. Nikad lik iz nekog stripa. Trak se nazirao i kada je mrljao. Umeo da voli i kada je o mržnji pričao. Želeo da razume jer je i sam posrtao. Praštao iako su znali šta rade. Jednostavno osnivač pokreta Beogradski sindikat, muž, roditelj, ultra trkač, ali mislim pre svega čovek po svemu onome što sam ja imao prilike da vidim. Moj i vaš večerašnji gost je Boško Ćirković, najjednostavnije Škabo. Škabo, dobroveče i dobrodošao u emisiju Srbija prijatelj porodice i pre svega hvala ti na... Ovo je za mene najbrži dogovor što se tiče nečijeg gostovanja u tri reči. Puno ti hvala što si došao da podržiš ovu našu porodičnu emisiju. Nema na čemu. Hvala tebi što si se usudio da praviš ovakvu emisiju i mislim jednostavno složile su se stvari. Zato je toliko bio jednostavan dogovor. Ne treba. Meni u životu nekako pravilo ono kad ne moraš da komplikuješ stvari i mistifikuješ, onda nemoj nešto. Da sam imao nešto, neki problem, rekao bi ti imam, ne mogu, ovako nije bilo, tako da hvala na pozivu. Hvala tebi još jednom. Ja sam ovu najavu našao na objavi Ultra trkača Srbije, pošto je moj prijatelj iz Zrenjanina Aleksandar Šipoš mi je dao tvoj broj telefona koji se bavi maratonom i on me je nekako uveo u tu priču. Meni se to jako dopalo i ovu sam najavu video od čovjeka sa kojim si zajedno osnovao. Čudan način da neko nekog opiše, on je imao, još je ova najava imala neki nastavak, čudan način da se opiše ličnost koja brani zajednicu iz svog spektra delovanja, koja nije samo muzika više. Pa da, odavno Beogradski sindikat nije samo muzika, kao što Ultra trkač Srbije možda od samog starta, ali odavno, možemo da kažemo, mislim odavno, ne postoji sad toliko odavno, samo 6 godina, ali od starta se naziralo da i jedna i te dve priče i Beogradski sindikat i Ultra trkač nisu samo, po navodnicima, samo muzika ili samo trčanje. Znači, jednostavno, mi smo pre svega toga, svih tih karijera, rekreacije, svega toga, mi smo rođeni kao ljudi i rođeni smo baš, rođeni smo u porodici, to je koliko god se koliko god trudio da prikaže da to nije tako i da to može da ne bude tako, ti si u nekoj porodici rođen, znači, jer drugačije nisi mogo da budeš rođen. Tako da, meni ovo nije čudno, zato što, mislim, znam ko je pisao, to je pisao moj prijatelj Dalibor, koji je u suštini, mislim, kao, možda ja jesam s njim, ne znam, osnovao, u suštini Ultra trkač je Daliborova ideja i njegovo čedo, tako da kažem, ja sam se tu samo sa zadovoljstvom priključio među prvima. I, kažem, meni nije čudno, meni je jasno ovde sve šta je ovaj čovjek napisao i zašto je tačno koju rečenicu, koji simbol i upotrebio, ali sad opet živimo u vreme gde je ono, on je upotrebio tu neke, sad kaže, kao materialističke simbole, pa možda većini ljudi neće biti baš najjasnije, možda će im biti čudno, ali ja mogu onda sad, evo kad sam tu, da pričam o tome koliko sam visok, težak, koliko mi je bio pace na poslednjem maratonu, a ne moram ovo što tome pričam. Ne, tema ultramaratona, ultra trkač Srbije je svakako tema. Da, da, ali mislim, ja sam se i našalio, jer mi se stvarno ne bavimo u životu tim brojkama, ne bavimo se ni kao Beogradski sindikat brojkama, bavimo se životom. Mislim, pre svega živimo život, pa onda ga nadgrađujemo tim stvarima koje volimo i za koje je stvarno privilegija da i toliki drugi broj ljudi voli, isprati, podrži,
tako da ono, eto, mislim, to... Meni je jedna pesma tvoja bila fenomenalna, jer potpuno mi se uklopila u čitav sistem vrednosti za koji ja smatram da je pravi, a to je sistem vrednosti gde neko mora da podnese žrtvu da bi nešto jednostavno funkcionisalo. Mislim da je danas toga sve manje. Čovjek je čovjeku vuk. Pesma koja, pa tu se sve, ne znam kako si u malo... Ne, pesma se u stvari zove Vuk, Vuku, nikad čovjek. Vuk, nikad čovjek, da. Tako je, da, zato što je čovjek, čovjeku vuk, ta latinska, jel'i... Ovaj poslovica, jako je čudno ovaj da postoji ta latinska poslovica homo homini lupus ili homo homini lupus est, ovaj s obzirom da je simbol starog Rima upravo vučica, ovaj koja je po predanju odgojila Romula i Rema, a da. I onda sam ja razmišljao malo o toj kao poslovici i ovaj i skapirao da, mislim, jasno je što ona znači, jel tako da, ali kao što uvek taj vuk izvuče deblji kraj. I onda sam htio negdje da stanem kao stvarno veliki ljubitelj životinja, da, i ono, pre svega prijatelj pasa i zaštitnik pasa, samim tim i vukova njihovih predaka slavnih, koji u našoj i mitologiji i našem predanju narodnom imaju jako značajno mesto. Jednostavno sam stao u zaštitu te potpuno nevine ličnosti, duše, jedinke, čopora, vukova, koji zapravo imaju mnogo što šta pozitivno da nam pokažu svojim primjerom i možemo mnogo što šta pozitivno stvarno da naučimo, čak i apliciramo u svojim životima, vezano za život u zajednici, za zajednicu, za to žrtvovanje koje si pomenuo, za bezuslovnu ljubav, za doživotnu ljubav, za ljubav prema potomstvu, za... Znači, kažem, eto, samo ta slika gde ti vidiš koliko vučica kao majka daje od sebe da je odgojila Romula i Rema. Njih je možda mogla i da preskoči, možda bi izostala čitao ovakva civilizacija. Možda je ne bi pratilo taj glas. Da, ali mislim, ono, da se vratimo sa šale na tu kao... Ne, nego pesma je, šta je, pesma je porodična. Jeste, zato što je čopor upravo, mislim, kad neko kaže kao čopor, mislim... ili vuk, zver, eto, baš u odbranu toga sam i stavio, kažem, za dušmane i plen, vuk i krvoločna zver, ali čopor je sav za jednog i jedan za sve, zato što je čopor stvarno nešto od čega mi možemo da vidimo tu. Nedavno sam čitao čak i knjigu, sad mi je potpuno stao mozak, znači kineska knjiga je u pitanju, čak sam je preporučio, drugi put već sam počinio i dolazim do polovine, i Vuči totem, tako je, i nikako da je pročitam do kraja, ali najđu mi neke druge zanimljive knjige, ali tu je, recimo, toliko dobro to napisano, još detaljnije to što sam ja, mislim, to je mnogo, nakon što sam napisao tu pesmu, sam došao do te knjige, koliko Vučica je predana kao majka, koliko se žrtvu, koliko razmišlja unapred, koliko kao lovac razmišlja, koliko razmišlja kada pravi svoje sklonište, o svim mogućim načinima na koje bi čovjek mogao da ugrozi nju i njeno potomstvo. Znači, ja ću kažem, mi stvarno mogli bismo da stanemo i da učimo životinje, s obzirom da, recimo, tehnologija i dosta tih kao komercijalnih stvari, recimo, evo, da pričam sad, ne znam, o garderobi, ja se i time bavim, znači, dosta tih stvari koje su u posljednjih 50-70 godina primenjene tehnološki na, ne znam, tehničku tu neku garderobu od, ne znam, velike trake, ne znam, tako neke ove gluposti, su zapravo iskopirane iz prirode. Recimo, ne znam, takođe, upravo od tehničkih rešenja koje su životinje u sukubu sa svojom okolinom i preživljavajući to sve... To se sve predalo na... Tako je. Mi inače učimo od prirode, ali mogli bismo da učimo malo i o međuljudskim odnosima o prirode, to je među... u odnosima između jedinki, odnosima između zajednice i jedinki i tako, znači, mogli bismo. Eto, i to sam ja jednostavno hteo da... Kroz tu pesmu, izvini što te sad toliko oko te pesme... Pa dobro, drago mi je, meni je ta pesma draga. Meni je ona inspirativna... Nisam pričao nikad ovoliko detaljno o njoj. Pa nismo još završili u toj pesmi. Meni je, slušao sam i noćas 1000 puta, zato što prvo spominje se sistem u kojem mi živimo. Spominju se deca, to jest mladunčad ili štenci. Tako je, da. A dakle, spominje se vera.
spominje se sve ono što je praktično neophodno da bi porodica danas živela. Tako je, i to pa, je se skopljeno u toj jednoj pesmi. Druga strofa zapravo obrađuje eksplicitno 7 smrtnih greha koje mi imamo zapisanih, jer tako svih znamo, neki ih ispovedaju, ne znam i to, a opet nastavljaju da ih čine. Znači, ne osuđujem, nego pričam ovako nama kao o celini, o čovečanstvu, civilizaciji, ne znam, i jednostavno mi je licimeran taj moment da mi nazivamo vukove zverima i da, ne znam, da sada ne pričamo o ekstremnim situacijama koje smo i mogli ovih posljednjih nedelja da vidimo, recimo oni neki nezakoniti ostreli, ne znam, vukova i ne znam šta se sve dešavalo, da mi nazivamo zverima životinje koje posle toga ubijamo snajperima, ono, iz zasede sa 2-2,5 km i ne znam, ono, u organizovanim poterama, a da jednostavno listom sve što sam naveo tamo, mislim, nisam to ja izmislio, to piše konkretno u Bibliji, ali mislim, ono, mogli smo da uzmemo bilo koju religijsku knjigu, znači, piše isto ili slično, a sve to znamo, znači, pročitali smo, čuli smo, ako nismo pročitali ili čuli, mogli smo gledamo holivudske filmove koje se bave tom tematikom i sve to znamo i sve to lepo, ali kao jednostavno pridržavamo se toga. A vukove nazivamo zverovima i ubijamo ih. Tako da, a poslednja strofa se konkretno baš bavi time koliko lažemo. Tako je, to je meni ostavljeno. Najpre koliko lažemo sami sebe i koliko je lažan ceo svet u kome živimo, jer imamo te kao takozvane, kao neke, podelili smo sad laži, kao, znači, na neke male, kao, ono, koje su kao beznačajne, je li tako? Mogu da prođu. Koje, da, zapravo, u stvari su samo otkrivene vrata za one veće i onda na onom nivou, što sam rekao, znači, svi lažovi isti s nijansom u cifri, sitni će da visi, krupan vodi biznis, znači, u smislu, ako kradeš i lažeš na nekom malom nivou, tebe će da uhapse, jer kao mora da postoji taj neki privid, da postoji neka pravda kao zemaljska koja bi bila neki, kao trebalo bi da ima neku analogiju sa tom kojom smo mi nazvali kao, ne znam, Božijom pravdom ili pravdom univerzuma ili šta, zapravo naša pravda nema veze sa time. I, mislim, makar ovog sveta u kom živimo, ne znam da li je ikad bila, zato što stvarno nisam živeo ni u jednom dugom vremenu ili barem se ne sjećam. Uglavnom, hoću da kažem, znači, a onaj koji laže dovoljno jako i krade dovoljno mnogo, taj će zapravo da vodi ovo društvo i da viče drštje lopova za ovog manjeg. Znači, i to je, mislim, nešto što isto svi kao negde osuđujemo ili barem bismo svi trebali to da osuđujemo, ali eto, nije zgorek da se pomene, kao što nije zgorek da postoje emisija o porodici i ako će to neko reći da je glupo i banalno i ne znam, znaš, kao glupo je sad pominjati opet 7 smrtnih greha i to laganje, što to pominješ, pa zato što niko ne pominje. Zato što zapravo niko ne pominje i zato što samim tim što ne pominje, onda daleko od ono očiju, ušiju, onda to, pa dobro, nije, to je glupo, pa ne mora baš tako se živi, evo, vidiš ovaj kako. Bitno je da imaš ono parama, sve se, što kaže jedna pesma, sve se plaća parama. Pa jedino, dao si izjavu, izvini što te prekidem, jer ću je zaboraviti, a dao si mi dobar uvod. Kada su te skoro pitali, neki intervju sam gledao, kao, pa da li ti je falilo para u životu? I si rekao, meni ne, moje ženi da. Ja baš pokažem moje ženi, pa ti je rekao, ali vidiš? Pa nije, rekao sam možda na momente moje ženi, zato što, mislim, iskreno, meni stvarno nikad ne fali para. Ne zato što ih imam, ne znam koliko, nego ono, zato što, mislim, moja supruga se nalazila u životu, da sad ne pričam o tome, nekako kao tužna priča, razumeš, nije ovo što toliko tužna priča, nego kao i u težim materijalnim situacijama nego što sam se ikad ja nalazio. Ali, jednostavno, dolazimo iz vremena o kome sad mlađi ljudi romantizirano i pevaju i govore i to, ali dolazimo iz vremena kad je malo, pričamo o 90. godinama, kad smo stvarno odrastali, znači nismo imali jednu godinu, dve godine, pet godina ili nula godina i ono, bili sjaj u oku svojih roditelja, pa ih se sad kao sećali kroz, ne znam, ono, pesme Turbo Folka. Ne, ja sam te pesme Turbo Folka slušao na žurkama sa svojim vršnjacima, razumeš? I živeo sam u tom vremenu i ne pričam o tome kao da bi ja sad ispunio i kao tvrd lik i ne znam šta. Nego ono što je stvarno duh tog vremena ovde bilo. Znači, mi smo bili pod sankcijama. Mi smo imali zajedničku nevolju. Znači, da li si ti sad bio dizelaš, ovakav, onakav, da li ti je policajac lupio šamar,
da li ti ovaj jurio ti skine patike, da li si ti jurio da skineš patike, da li, ali kad se podvukla crta, znači, uošte se, slabo smo se mi raslojavali, i bilo je ono, ovi su, znaš, kao SPS i to, i kao, ne znam, ovi neki kao kriminalci i to, a mi svi ostali koji smo bili od to sitnog nekog mangupa... Sve je bilo jedno. Mi smo bili jedno. Pa da. Znači, mi smo bili jedno i nikad nisu falile pare, stvarno. Znači, nikad nisu falile pare da se smuva devojka, nikad nisu falile pare da se negde izađe, ne zato što smo mi plivali u parama, nego što to nije prirodan uslov da se ti svidiš ženi, nije prirodan uslov da ti imaš pare. Znači, može da bude prirodan uslov da si lep i jak, to može da bude prirodan uslov zato što to negdje ima veze stvarno sa prirodom, ima veze i s tim vukovima, jer ako si jak, ti ćeš da uloviš, razumeš? Ali ako ti imaš pare, pogotovo u sistemu na kom se pare sad stiču praktično ekvivalentom prostitucije, na prevaru, ne znam, znači, ne znači ništa. Nisu ni tad značile... Ne znači ništa. Znači, meni stvarno ne znači mi ništa kao sitnosti. Je li to sistem vrednosti? Okej. Može da bude aktualni sistem vrednosti, moj nije, nikad nije bio. Nije mojih prijatelja, nije ljudi sa kojima se družim. To je sistem vrednosti. Znači, nije ljudi sa kojima trčem, nije ljudi sa kojima repujem, nije ljudi sa kojima bilo gde putujem, znači, sa kojima biram da imam interakcije. To nije njihov sistem vrednosti. Ja priznajem, moj krug ljudi nije milijunski. Šta je za tebe prijateljstvo? Ali ne znam da li iko ima milijunski krug ljudi, zaista. Ne znam. Ali ove, kako se zove, šta je za mene prijateljstvo? Šta za tebe znači, u najjednostavnijem smislu, kako možeš da opstaneš sa nekim? Šta je uslov za to? Pa evo, sad sam ti naveo par primjera, mislim, znači, kao pričali smo o tome, znači, recimo, za mene prijateljstvo, kad ja 20 godina sa jednim te istim ljudima idem, znači, na ta putovanja vezana za koncerte kao na neke ekskurzije. Jer znamo upravo da ne delimo pare. Znači, mi u momentima zarađujemo i ozbiljne pare od honorara, od tih, ove, koji se zove, nastupa kao Beogradski sindikat, ali ne delimo pare. Na neki način mi množimo pare, zato što ih ne delimo. Mislim, množimo život zato što ne delimo pare. Znači, prolazimo zajedno kroz neka stvarno... Ljudi koriste tu kovanicu, pogotovo nešto, da kažem, osvrćući se na neka kao materijalna trošenja. Da, mi čak i kroz neke te stvari dolazimo kroz ta materijalna trošenja. Kao to, kao ta kovanica, kao slavimo život. Mi stvarno slavimo život, jer... Lupam u Moskvi kad sam bio i sad kao pričam sa nekim tu navijačima koji su tu nešto organizovali i kao, pa ne, nemojte da idete kao na Crveni trg, kao da jedete suši zato što je mnogo skuplje, nego idete ovamo negde u Podmoskovlje. Kao, nije, brate, hoću da odem na Crveni trg, da jedem suši i baš me briga tamo. I znači, hoću, kažem, ono, ne pričam sad, kažem, prolazimo i kroz to, znači nije nam problem sad kao materijalno, ali došli smo dotle... Tako što smo se družili i što smo radili nešto što volimo i što su to ljudi prepoznali. I recimo, to je meni prijateljstvo, ti ono, 20 godina si s jednim istim čovjekom, prošao si s njim i dobro i loše i posvađali ste se i pomirili ste. Za mene je prijateljstvo isto ono što imam i sa svojom ženom. Za mene je prijateljstvo i ovo što posljednjih 6 godina pravim sa ljudima, znači sa kojima, ovaj, kad se zove, trčim, jer smo polako posljednjih godina počeli zajedno da putujemo, da, znaš, prijateljstvo se vidi ono kad ti s njakim provedeš 2, 3, 5 dana zajedno od jutra do mraka. Vidiš da li to može da... Znaš, dok si ti samo u odeljenju, dok si samo na poslu, dok si samo u klubu, dok se još muvate ili šta god, to nije još uvek ni ljubav, ni prijateljstvo. Sve je to okej, mislim, može bude lepo i kao, ali ljudi se zadržavaju na tome. Kažu, od sad, razumeš, to se propagira. Kao, osjetio sam to, ajde idemo sljedeća, ajde idemo sljedeći, ajmo idemo sljedeći automobil, sljedeći ortak, sljedeća riba, sljedeći hermafrodit, šta god, sve sljedeće. I propustiš ono, ti si pomenuo sad kao odricanje, znaš, kao i... mislim da žrtve i odricanja zapravo bilo kakvim rezultatima na ovoj zemlji i daju neku težinu u momentu života na ovoj zemlji. Znači, ja ne znam kako bi drugačije, da mi sad ovde daš, lupam sve brojeve Dylan Doga, ja ne znam da bi uzeo da ih čitam. Ali mi je drago što sam sad čekao mjesec dana da kupim sljedeći. Razumeš? Znači, kao neki banalan primjer vezano za strip koji se kupuje na kiosku. E sad, znači, kao,
možda ti treba to da proživiš kao sad svojim stomakom, svojim polnim organom, čime god, razumeš, nećeš da poslušaš ako ti je Mick Jagger rekao kao, brate, znači u jednom momentu dosaditi i ovo i ovo i ovo i ovo i kao poželiš neku dubinu, a pritom ne mislim kao na, znaš, kao fizičku dubinu samo, razumeš, nego kao, mislim na dubinu odnosa kao između ljudi. I da se vratim sad na ono što bi stvarno možemo naučimo, životinje, vukovi ti konkretno, mi se povežu na nivou koje mi ono ne možemo da zamislimo. Baš zato što se povežu potpuno instinktivno i potpuno lišeni svih ovih naših problema iz, kako je to Peljevin rekao, ono, B mozga. Znači, iz mozga koji razmišlja o ovim nekim kao, da li sam ja sad danas u momentu kad nisam imao, kad sam imao plavu majicu, znači, da li ja sad, meni se ne sviđa ova, a kakve veze ima da sam obukao onaj sako na ovu trenerku? Mislim, razumeš što, znaš, kao neka društvena konvencija rekla kao, znaš, i sad hiljadu takvih nekih problema i mi te sebe stiskamo i kao onda sebi dajemo oduška u tome kao, sledeća linija, sledeće ovo, sledeće ono, a nema, razumeš, znači, bez da si prošao, ja u jednoj pesmi sad isto kažem, kao danas, čim zaškripi odmah saputnik ode, razumeš? Znači, tek ono na muci se vidi ko je stvarno čovjek. Tako i tek tad možemo da napravit ćemo samo jednu... Tek na muci se vidi ko je stvarno čovjek, razumeš? Hvala ti, napravit ćemo samo jednu kratku pauzu pa ćemo pogledati jedan video zapis, prvi po redu. Da vidimo. Hladnija zima, na pašnjacima kriza, oko jedne sitne ovce ima i po pet pastira, svima tužna violina, od crevima praznim svira, skitam, cimam, kidam pet put više nego ikad, šta ćeš kad se mora da pretrčem sedam gora i prečučim sedam zora, u opsadi sedam polja da bih doneo u zubima, kućim kosti kožu, onim koje ljubim ja, kući posnu gozbu, zahvalan sam Bogu za jazbinu milu svoju, u njoj svaki dodir njuškom, svu krz na topotu, to je sve što ja hoću, ali mira nema zloduh, progoni me noću, sačvam puni patronu. Tu je i lešinar koji vreba, da li dremam da bi došao do plena, čiste duše moga štenca, pa odavno nemam odmora, zrno poverenja, ako sklopim jedno oko znaje, drugo budno gleda. Čovek je čoveku od uvek bio vuk, a vuk vuku nikad čovek je ne menja ćud, za dušmane i plen, vuk je krvoločna zver, a čopor je sav za jednog i jedan za sve. Čovek je čoveku od uvek bio vuk, a vuk vuku nikad čovek je ne menja ćud, za dušmane i plen, vuk je krvoločna zver, a čopor je sav za jednog i jedan za sve. Čabe se kriješ, vuku iza leđa, čoveče, čoveče, ti si buba lenja, baš je tebe briga šta će reći pokolenja, zlata optače razbeće, a za Boga stvarno ne znaš, nema boljeg manekena, sedam smrtnih greha, sujetan si čak ni pričom na sebe ne daš, zavidan si platiš ličnog jer imaš šta nemaš, prošteljiv si trpovi dok ne pukneš od tijela, kao pasiveran samo strastom zovu tela, ugrožavaš neče si bezobzirno besan, pohlepan si bogaču bih teo preko hleba, a lenj pa bez motike bi voleo do njega. I šta da radi jedan kad je samo deo spleta svih kompleksa sveta, da se preda volji vetra, samo vera i ljubav za ono posle njega, ga teraju da gleda na bolje da se menja. Čovek je čoveku od uvek bio vuk, a vuk vuku nikad čovek je ne menja ćud, za dušmane i plen, vuk je krvoločna zver, a čopor je sav za jednog i jedan za sve. Čovek je čoveku od uvek bio vuk, a vuk vuku nikad čovek je ne menja ćud, za dušmane i plen, vuk je krvoločna zver, a čopor je sav za jednog i jedan za sve. Nije moglo da se ovaj prvi deo ne završi ovom pesmom i ja bih je lično kandidovao za ovaj jedan ozbiljniji ekspoze porodičnih mera u Srbiji i mislim da slobodno sada to mogu da kažem. A suviše apstraktne, nisam pomenuo ono naš kao kako treba doći do porodice. Znači nema seksualnih odnosa u pesmi. Suviše apstraktna, ali je toliko dobro upućena na to kako bi mogla da se razvije porodični sistem vrednosti u Srbiji. Dakle, ova pesma je favorit i hvala ti na njoj. Ovaj drugi deo emisije bih posvetio isključio samo porodici. Šta je za tebe porodica? Pa za mene je porodica stvarno ono nešto u čemu ležem u krevet i u čemu se budim ujutru i razumeš ono u odnosu na šta planiram ceo svaki svoj dan. I sad kažem, to je ona porodica koju sam ja zasnovao. Porodica iz koje sam došao je ona koja mi je dala
sve što imam na ovom svetu. Znači, stvarno ne pričam isto o materijalnim stvarima, a nije ni da ne pričam o materijalnim stvarima. Dobio si samo stan, koliko znam. Pa da, to je sad, pa da, to je sad kao light motiv. To je light motiv, dobio sam. Reper koji ima stan, da. Reper sa stanom. Da, da, reper sa stanom. Ti više ne možeš biti reper, morat ćeš da... Pa da, da. Možda se vraćiš u geto neki. Da, dobio sam stan i onda sam morao da izgradim stav, šta da radim. Da. Ali, uglavnom, hoću da kažem da jednostavno, znači čovjek ima te dve porodice, razumeš, znači tu iz koje je došao i sad to stvarno ne može da bira i ono, kažem, tu, ja sam stvarno imao sreće, ne, kažem, ne zato što sam reper sa stanom, nego zato što su me naučili ono i da nisam dobio taj stan, ja ga ne bih tražio, stvarno, zaista, i da ga nemam, ono, znači snalazio bih se i bez njega i znao bih i tad i kao što znam i sad da imam nekome kome mogu da se obratim. Znam da dosta mojih prijatelja je ostalo ili bez jednog roditelja ili bez oba roditelja, supruga mi isto nedavno ostalo bez jednog roditelja, o drugom se brine, znači hoću kažem ono, znam koliko je privilegija što su mi stvarno popularno, znači roditelji i dalje i zdravi i sve, i to je ta porodica koja ti ono, znači koja dok postoji ti si i dalje privilegovan šansom da budeš dete. A meni je to nešto isto ono što u ovom svetu mislim da čovjek treba da iskoristi dokle god može. Znači, zaista, da bude dete, jer stvarno, znači, pričao sam sa ljudima koji su ostali bez oba roditelja, prijateljima, dobri, ti nisi više taj isti čovjek, razumeš? I uvek je ta rečenica, ono, brate, znaš, kao kad skapiram, sad skapiram da više nisam dete, kao, znaš, nažalost, posle svega, ljudi koji su stvarno sve u životu izgradili i to nije u smislu kao, znaš, to su neki razmaženi ljudi, razumeš, koji ništa ne rade, ono, koji rade od svoje, lupam, 15. godine, 14. godine, razumeš, nego kao, sad više nisam dete, jer kao fizički nisam dete i simbolički nisam dete i kao nešto je u meni zaista umrlo, razumeš, zato kažem ljudima, ono, iskoristite tu šansu, nemojte se ono ubrzavati nepotrebno, nemojte se baviti nekim ono nepotrebno ozbiljnim stvarima, jer ja se sećam tog momenta svog prvog kada sam ja prvi put počeo da radim, to je bilo, recimo, imao sam 14 ili 15 godina, nešto ono, kako se zove, preko leta, da, preko leta sam radio u, najde ne računam nešto, u nekom ministarstvu smo nosili neke, prenosili smo nešto ono sezonski, to baš jedno leto kao nosili smo neke sefove i neke gluposti, nego jedno leto sam baš radio kao, recimo, da li je to bio satelitski program Treći kanal, ali tako nešto, kao sekretarica sam bio, ono, znaš što se kaže. I, bukvalno, znači, moja prva rečenica, ono što kažu ovi Englezi, note to self, je bilo ono kao, brate, ja sam mnogo ozbiljnije zamišljao ovaj svet odraslih, razumeš? Znači, ono, znaš, i kao, nikad nisam prevazišao tu rečenicu, znači, mislim, ovaj svet je, ono, generalno svoju ozbiljnost i opasnost i sve pištolje i sve pare i sva brza kola i brze devojke i brze droge i dalje, jedan jako neozbiljan, ono, i svet koji, ono, nema... Nije prerastao. Nije, ono, dosta sam zamišljao ozbiljnije taj svet odraslih i zajebanih ljudi. Ali, kažem, ono, druga ta porodica koju čovjek formira, to je ono gde ono još ako, ja stvarno nikad u životu nisam se ložio kao nešto da imam decu ili nemam pojma tako kako je šta. I prihvatio sam to kao, znači, poslato sam nekog drugog, prihvatio sam dobrog mesta i kao, tako i živim, znači ono, to mi se na kraju desilo, stvarno mi ono, najveći poklon na svetu mi je u stvari moje dete, znači sin moj, tako da u suštini porodica koju sam formirao i u kojoj, kao što sam rekao, svako večer ležem i svako jutro se budim, to je meni neki ono centar sveta, razumeš, i uz ono što, sva neka kao, da kažem, ograničenja mojoj slobodnoj ličnosti i mom ogromnom reperskom egu i mom postmodernom entitetu koji sam ja kao i svi mi sa svim našim mogućnostima i šansama oko nas i svim tim ljudima koji kažu da ti samo nisi uspešan kada kreneš da pričaš jednu ovakvu priču.
Meni to sve pada u vodu, ono znači, ako je meni dete bolesno ili mi sve pada u vodu ako mi je dete srećno i žena i ja sa njima i ove kako se zove, ili ako se svađam sa ženom, sve ostalo dobro mi pada u vodu, sve što, da li sam taj dan nešto napravio, da li sam zaradio neke pare, da li sam ono super istrenirao, šta god uradio, ako se ja nešto s njima tu svađam, trvi, meni nije Ništa ne dobro. vredi. Razumeš, da. Eto. I sad, ako je to nekome, kažem sad, evo da se vratimo, Da. znači, to stvarno može se gledati iz dva ugla. Znači, to može se gledati kao ograničenje da ti budeš uspešan biznismen. Okej. Može se gleda, brate, kao potpuno kroz ovu prizmu čopora, razumeš, kao neka najprirodnija, najlepša stvar na svetu. Ja sam izabrao da je gledam kao najprirodnija, najlepša stvar na svetu, a s time će morati da se slože i biznismeni i svi ti gurui New Age misli i postmoderne i to, jer upravo njihova deviza je, brate, biraj ring u kom ulaziš, ti postavljaš svoje pravila, ti, e pa, moje pravila su To ova. su moja Znači, to pravila. su moje pravila i ja po tim pravilima sam za sebe jako uspešan i jako srećan čovjek. Govorim ovo sad zato što je tema emisije takva, jer suština sreće i nije da o njoj toliko govoriš, Tako razumiješ, je. znači. Ja lično mislim da Nešto. individualni uspeh, to je moj lični primjer, individualni uspeh dolazi kroz zajednicu. Tako Apsolutno. je. Najveća satisfakcija za individualni, znači, mislim, ja znam da se bavim tim poslom, znači, ja se Da. bavim kreativnim poslom, mislim, bavim se kreacijom na raznim poljima i na raznim nivoima. Sad, izabrao sam u životu da ne moram za mišljenje da pitam neke klijente kojima treba nešto da se mistifikuje, pa onda da im ponudiš pet rešenja od kojih znaš koje, ti znaš koje je najbolje i znaš da će to da odbiju, ali moraš da smisliš četiri loše da bi na kraju nešto naučio u životu, kojom gimnastikom tih da nateraš da to bude ono za koje si ti kao stručnjak koji se školovao ceo život za to ili kao neko ko se dokazao znaš da je najbolje i misliš da je najbolje, a tebe su kao zvali, nisu sebe zvali. Znači, ove kako se zove, znači, to sam izabrao da mi je minimalno ono bavljanje time, ono, znači, u životu, ali opet, kažem, bez onoga da tebi neko do čijeg mišljenja ti je stalo, da li je to sad stvarno tvoja ta žena ili kao neki tvoj kolegi ili ovaj, znači bez potvrde u zajednici tvoje sreće, tvog uspeha, one, mislim, pogotovo u ovakvom svetu ne postoje. Možda je vrhunac sreće i uspeha da si ti toliko siguran i toliko u zenu i toliko u frekvenciji sa celim svetom i sa Bogom i sa Vasionom, da ti možeš da budeš toliko siguran da ono što ti misliš i osjećaš, razumeš, ne znam, možda U to redu, jeste, možda je to za neku možda to sreću. jeste, mislim, po budizmu verovatno jeste, znaš, ili ne znam po čemu, ili, znaš, ali kažem, ja sam i dalje na nivou da je meni, ja svoju realizaciju dobijam u zajednici. Znači, ne mogu sam sebi da govorim ti si car. Mislim, mogu do jednog nivoa, ali posle poželim da krug ljudi koje cenim, kojima sam okružen, koje smo pričali sad, koje smatram Tako je, prijateljima, da tako je. kaže dobro je ili nije. I najgore što može mi se desi, da mi ne kažu ni da je loš, nego da mi skuliraju. To je najgore. To mi ono, znaš, a živim u tom svetu. Znači, tebi se to redovno dešava. Ako nisi dovoljno dobar, ti ne dobiješ sad više ni loš komentar, zato, mislim, kao kažem, ako nisi dovoljno dobar, razumeš, ne dobiješ ni loš komentar, zato što to, evo, ja sam baš nedavno sam pričao sa nekim stručnjacima iz kadrovskih službi, popularnim HR-ovima, i pitao sam ih zašto vi ne odgovarate ljudima koje ste iscimali da vam pošalju popularne CV-eve ili da svoj život sabije u neku formu, razumeš, koja je zadata i ne znam šta, ovo ono, ne znam, da prođu ovaj krug, onaj krug i na kraju ti ni ne odgovore, kao, jer kao odgovore se samo onome koji je prošao, kao, samo onome koji je dobar. Znači, zašto? Pa zato što kao ljudi su loše reagovali, pa dobro, druže, ali to je tvoj posao. Ti si čovjek koji živi i radi i živi od toga što radi u kadrovskoj službi. Znači, prvo isto taj moment, Svatan. ono što smo, to se zvala ranije kadrovska služba, to je mnogo lepše ime nego human resource. Human resource, znači ti si neki resurs, ti si Ljudski, ne kao može čovjek. neka novčanica si ti, kao ovaj cvet si ti, kao, znaš, a ovaj, kažem zato što ovaj svet plastičan, znači ono cvet je isto živo biće, ali kažem, kad si kadar, ti si kadar, jel tako, ti si sposoban, znači čak su i to promenili, znači, i hoću da kažem ono, jednostavno, bez socijalne
te neke potvrde, uspeh, sreća, to baš su onako dosta irelevantni. Ali vraćam se sad na ono što sam rekao, ali ja biram koje je to potvrda i koje je to krug ljudi koji meni treba potvrditi. Da li je to, razumeš, milion zombija i milion Kineza plaćenih juanima na YouTube-u, ili je to 100, 200, 500 ljudi koji će sa mnom u glas da pevaju na nekom koncertu, pa ja ću uvijek da se opredelim za ovo drugo, razumiješ? Da vidimo još jedan spot. Ulica je reka. Život je kretnja ka gore. Smrt je veća bez podviga i bez borbe. Ide dalje, ko ne zna za strah. Ko sve taj može, cilj nije kraj. Život je kretnja ka gore. Smrt ne postoji za diskretne heroje. Gledam pravo u like zbog koga sam ovde. Da li samo na jedan da ga nagodem. Jednogo je baljezgao, a malo je delao. I vidio bi svog Boga da sad uđem u ogledalo. Znam šta ću, tu ću malu cavu. Po ovoj zimi odmah da izbacim na stazu. Pa vraćam ga u salu, da radimo snagu. Da vidim da li će posle biti oran za šalu. I sarkastične poeme, iz razpale fotelje. Koju krase zranje hrane, brojne sjajne masne fleke. Ili će patetiku i samo sažaljenje. Iz njega koji ščesne, da istočeš lete. I neće više ostati ni kapljice za suzice. Ni reči za izgovor, za nemrdanje guzice. Pa morat će još jednom sve od sebe da da. A šta može dobro znam. I pogon je ja. Ide dalje, ko ne zna za strah. Ko sve taj može, cilj nije kraj. Život je kretnja ka gore. Smrt je veća bez podviga i bez borbe. Ide dalje, ko ne zna za strah. Ko sve taj može, cilj nije kraj. Život je kretnja ka gore. Smrt ne postoji za diskretne heroje. Sad su moji džabe po zbegovima i frontovima. Ostavljali kosti da nam ovo bude otačbina. A ja da se kilavim i razvlačim kao slina. Svaki put kad umislim da težak problem imam. Ili da treniram, ili da čitam. Ako ne znam sam, iskusnije ga da pitam. Vrijedno da se pripremam trenutak kada bude bitan. Bez suvišnih reči da kidam, skidam kapu za svaku majku. Podigle su ljude, bili smo par kila mesa. Hvala Bogu za ovu šansu. Život prepun iskušenja i divnih čudesa. Njima ispred svih dugujem stalni pokret. Ka samom sebi poljem kom je samo nebo domet. Kako sutra kada sin sam izađe na polje. Može ponosno da prati oca stope. Opet ide dalje, ko ne zna za strah. Ko sve taj može, cilj nije kraj. Život je kretnja ka gore. Smrt je veća bez podviga i bez borbe. Ide dalje, ko ne zna za strah. Ko sve taj može, cilj nije kraj. Život je kretnja ka gore. Postoji za diskretne heroje. Ide dalje, ko ne zna za strah. Ko sve taj može, cilj nije kraj. Život je kretnja ka gore. Smrt je veća bez podviga i bez borbe. Ide dalje, ko ne zna za strah. Ko sve taj može, cilj nije kraj. Život je kretnja ka gore. Smrt ne postoji za diskretne heroje. Trčimo brzo, mi želimo da stignemo daleko. Naš imperativ nije pobjeda pojedinca, nego bolja zajednica. Mi ne želimo da preteknemo tebe, već da prevaziđemo sebe. Naši rezultati ne ukazuju da smo bolji, nego da možeš i ti. Ovo je definicija nečega što, po čemu si ti prepoznatljiv u posljednje vreme. Lično smatram da je ovo suštinska poruka hrišćanstva. Pa vidi, znači to je praktično, ja mogu kažem možda sad neki kao manifest najkraći ultra trkača Srbije i to si baš lepo rekao zato što to je Dalibor napisao i ono što je on uvek isticao
da je u suštini njega trčanje najviše približilo Bogu. Znači, mogu da kažem da, mislim, to sad opet treba on da priča, ali to su stvari o kojima čovjek treba lično da priča, ali jednostavno, to je od starta bilo tako, ali negde ja vidim, prepoznajem, ono, već mi je stvarno postao dobar prijatelj, ja sam on dosta učvrstio u toj svojoj veri, upravo kroz trčanje, upravo kroz stvari koje smo prošli, ne mogu za sebe da tvrdim toliko koliko za njega, ali kažem, to su stvarno ono individualne stvari i to su stvari o kojima čovjek ono treba iskreno ono da se bavi sam svojim odnosom sa religijom i pre svega sa Bogom. Znači, ali je. Ovo je ali ovo je nešto... poziv na borbu za zajednicu. Tako znaš šta je mene fasciniralo? Pa, to je suština hrišćanstva, muzika, mislim, jel tako? Kroz muziku, kroz ultra trkača, kakve to veze ima sa Srbijom, prijatelj porodice? Pa ima. Ako nešto ima veze sa Srbijom, prijatelj porodice, pa, evo, ja ovo ti reći, ima veze, ja ću ti jer reći, oni pozivaju ja, na zajednicu, ja na očuvanje reći, porodice. Pa, mislim, evo, ja ću ti reći, znaš, kažem, glupo da ja sad pričam kao šta su neki kao Daliborovi ideali i ideje u životu, ali recimo, mislim, konkretno čovjek koji je to napisao bi voleo da napravi svoju bukvalno zajednicu na selu, u selo, kako on to zove, nije rekao neuništivih to, ali mislim, nebitno, znači, ljudi koji bi jednu... kompjuterski betonskih ljudi možda. Ne, nego kao bukvalno to kao mesto na koje može čovjek da dođe, da bude tu čovjek, da bude... Ja sam se susretao sa takvim, sa ljudima koji su to već na neki način i realizovali. Nije ni on to kao izmislio, ali kažem ti, njegova ideja jeste da od nas tamo kojih je sve više i više na trčanju napravi zajednicu. I naša ideja je isto usput postala to isto. I znači ti sad stvarno već imaš po tako po 20, po 30 ljudi koji se ono organizuju zajedno, evo sad su, ne znam koliko ih je bilo, 30-ak na Istru išlo zajedno, neko ne može, ne pita se da li je sad uplatio neko drugi, nemam pojma, znači ulazi jednostavno, da ne pričam sad kao akcijama koje su ovako radili, znači kao zajedno svih tu 50-70 ljudi da pomognu nešto i Daliboru i meni i nemam pojma i šta smo mi sve zajedno radili i pomagali drugim ljudima, ali kažem ti, i to su stvari kao koje možeš da kažeš da su folklorne, ali ono kad prepoznaješ da ljudi počinju onako da se povezuju, znaš, da dele te neke trenutke, a nema boljeg početka za to nego da prođeš takvu jednu ono divotu i muku kao što je neka trail, ultra trail trka ili neka tako kao trka izdržljivosti kroz šta smo recimo Dalibor i ja više puta zajedno prošli, znaš, tako da ono mislim da je mnogo to lepo to sažeo, napisao i da si ti to lepo prepozni. Zato mi je drago, stvarno mislim se glupo se da ti meni Sedar i ja tebi Vojvodo, ali drago mi je da sam pozvan u ovu emisiju i da eto pričam o ovim stvarima, jer ovo su stvari koje ja smatram suštinom svog trenutnog isto delovanja. Znači, ne kao sa neke javne ličnosti, nego kao čovjeka, mislim, razumeš, znači, zato što ja isto prepoznajem ovo kao lepo i meni se sviđa isto pesma koju se pustio. Ne sve što kao glupo pričam o svojoj pesmi, kao A mogu da ti kažem samo zašto? Da, da. Šta je glavna stvar svega ovoga? Mi možemo da pričamo ovde dva sata kako je sistem loš, usmeren protiv porodice. Tako je, ali treba pričamo o dobrim stvarima. Ali afirmativno, kako mi da izađemo iz ove krize u kojoj se nalazimo porodičnog identiteta. Ja sam to video u pesmi Vuk, ja sam to video u Trkaču i ja sam to video u ovoj misli. Upravo iz toga što si ti sad rekao, ako nekom treba neka kao potvrda koja se zasniva u, ne znam, dosta reči da zakmeči, da ja u pesmi treba da objasnim kako se pravi dete, a ne kako Vukovi prave svoju zajednicu i kako mi to možemo da primimo na sebe. Evo, sad smo trčali maraton zajedno, znači naš prijatelj Aljoša koji nam se pridružio, koji sam imao dosta ozbiljne zdravstvene probleme kad nam se pridružio pre dve godine i koji će, ako Bog da, ove godine završiti isto taj tor koji smo ovdje imali šanse vidimo u kojem smo pričali, znači jedno jako ozbiljno onako putovanje, jedno stvarno hodočašće ozbiljno, je imao svoju ćerku na stazi koja ga je pozdravljala, čerko dva meseca. Znači, jedna drugarica je trudna sa trenutno
i ona trči s nama i otac i sigurno će i dete trčati jednog dana s nekim, razumeš, znači, ali nije poenta, trčanje je tu uzeto isto kao više jedna, da kažem, metafora kretanje, jer život jeste kretanje, život nije stajanje u mestu, a život nije, baš kao što je Dalibor napisao, život stvarno nije, ne sastoji se od niza sprintova i umiranja posle tih sprintova ako se nisi spremio, nego upravo korak po korak po korak. Ja sam ovo trčanje shvatio kao put na kome ti pomogneš onom koji je posustao. Tako je. Tako sam ja to vidio. I koji, za koga ti stvarno nisi istako sad, znaš. Ni sebe, ni nikog. Moj pes je bio, ja sam ono, znači, neko trči brže kad pričamo o samom trčanju. Koja je tvoja poruka mladima za kraj ove emisije? Šta bi poručio mladim ljudima? Pa eto, u duhu svega ovoga da stvarno cilj nije kraj, znači da kraj nije ono, da smrt nije kraj, znači da probaju da eto u tom duhu malo ustroje svoj život, da razmišljaju iza toga, smrt stvarno nije kraj, pogotovo ako pričamo o porodici ovde sve vreme, iza tebe treba neko da ostane i za tog nekog treba nešto da ostane, znači ako ne ostane tvoje dete, opet možda neće svi imati tu privilegiju kao ja i mi drugari, to razumeš, ali uticat ćeš na nekog, znači svako nekog gleda, da li je to tvoj mlađi brat, da li je to mlađi klinac iz kraja, da li je neko, tako da nisi ti centar sveta, tvoja smrt stvarno nije kraj i smrt nije kraj u kontekstu ovoga što smo pričali, tako da eto, malo probajte time se vodite u životu, ne samo brojkama. Znači, mi kao Beogradski sindikat uvijek smo govorili isto poruke koje su, pa sam malo sad to promenio, kaže, mi smo govorili svi zajedno i ostanite zdravi u glavi, što u suštini sve potpuno kompatibilno s ovim što sam rekao. Znači, malo da ponavljamo te poruke i da probamo malo da to ispratimo. Nadam se da smo kroz ovu emisiju bar na jedan način. Ja stvarno najiskrenije, evo za kraj bi tebi se zahvalio, znači što, nešto se sad mene dovi, što se ja pričao o tome, nego što ja vidim šta si ti od mene probrao i izvukao, jako mi se svidjelo, znači to nije stvarno uobičajeno. Ja čak imam jednu pesmu, ne znam da si još te slušao, zove se Hvala što si zvao, gde sam upravo kao novinare pozivao da pričamo o ovim temama, ali oni i kad su slušali tu pesmu nisu čuli. Hvala tebi. Tebi najiskrenije hvala što si zvao. Hvala tebi što si došao i mislim da smo učinili bar mali korak da neko u svojim mislima i glavi svoj sistem vrednosti pomeri na bolje. Poštovani gledalci, ovo je bila još jedna emisija Srbija prijatelj porodice. Svako neka izvuče svoj zaključak. Moj zaključak iz ove emisije je da kada budem završio sa ovom emisijom, ja ću nastaviti da se borim za svoju porodicu i ako tamo budem ostao srećan, bit ću bolji i svima vama i svojoj okolini. Tako da svi vi, ako u svojoj porodici budete srećni, učinit ćemo ovaj svet mnogo lepšim. Želim vam laku noć i vidimo se sledeće nedelje. Laku noć.